Odabrali ste. Hvala na pitanju i mi. Naročito zato što nam je u gostima pa jedna devojka, mogu da kažem, i žena, ima dete, ima muža, ima sve što treba, što kažu da bi valjalo imati, koju nekako doživljavamo svi zajedno kao našu domaću, kao da nam je uvek tu, kao da je sretnete u komšiluku, sigurno biste joj se javili, iako je ne poznajete, jer je prosto takva, srdačna i sama od sebe. Em što je meni koleginica, em što je i glumica pored toga, odnosno prvo je glumica, pa je onda voditeljka. A pre svega mama od pre 9 meseci, sa nama je Marijana Mičić. Gde si mama? Ja samo kažem što jeste. Hvala ti puno. Ti si inspiracija. Ja stojim iza samo... Sam to ja. Tako li, još nekog... Kakva si nam ti? E pa baš sam dobro. Hvala ti na pozivu. Nije me dugo bilo. Nešto, odbijala sam, nisam gostovala i to ne zbog trudnoće, nego zbog korone. Ja sam se jako bila plašila. Jel jesi? Pa ja mislim da znaju tvoji saradnici. Zvali su me, ja sam svima govorila, ja ne idem. Ja ne idem među ljude uopšte. Ne, to mi ličilo na tebe. Apsolutno. Ti si prvo ko mi to kaže, zašto mi svi kažu, ti se nečega bojiš? Ja reku, ja se svega bojim. Ti se svega bojim. Ja se svega bojim. Znam. E sad, pošto sam koronu preležala, sad skoro, sad mogu da idem. Sljedećih 6 mjeseci svuda, gde god. Sad je zovite, sad je pravi trenutak. Kako si se snašla? Sad, 1000 uloga si imala, što u seriji? U serijima smo te baš dosta gledali u posljednjih godina. I to je dobro, odlično. Glumci to i vole, prosto i različite uloge i sve. Ali ova najnovija. Uloga. Pa znaš šta, nije mi nešto sad to kao mnogo novo i mnogo strano, zato što znaju sad sa Instagrama mog već, ja sam tetka 2 dečaka koji će sada napune 4 godine i eto sticajem okolnosti kad su oni rodili te prve godine, ja sam skoro pa živela sa njima i ja zaista oko beba znam sve. Sve? Da. Nemam strah, vidiš, na primjer, tu nemam strah. Tu vidiš, da. Nikakav, ali nikakav. Ti imaš u sve neke iracionalne strahove više. Apsolutno, apsolutno. I u porodilištu su mi rekli... Nešto je bilo, ja i cimerka, i neka babica je tu rekla, kao, pa vidiš kako Marijana sve zna, ajde, ajde, kao, ja rekao, pa dobro, meni je ovo treće. A ona, kako gleda, kaže, kako, ovdje piše, tebi prvo dete. Rekao, dobro, jeste prvo koje sam rodila, ali treće koje imam, tako da sam, stvarno mi ide dobro, ne mogu ti kažem ništa drugo. Što je ta lepa, ta tetka ljubav je najveća na svetu. Da. Da, znam, je vrlo dobro. Evo, tu nam je, kako se zove, gospođica? Ana. Gospođica Ana. Da. Pogledajte. Tu je imala tačno 3 mjeseca, tačno se slikali. Kad je imala 3 mjeseca i uopšte više ne mogu, uopšte mi ne liči, toliko se menja da je to neverovatno. Pa se ne veruješ da je sad već da? Sad je totalno drugačije. Verujem. Inače, kada sam je pitala kako se, kaže, super sam, spavam. I da sam ja opet ljubomora, zato što žena spava od početka, zato što jedna beba spava od početka. Tako je za sad, mislim, kažu, može se promeni, ne znam kad. Ma ne, ma kakvi. To je to, jel? Da ne brinem. Uopšte. Pa onda sam super. Još kad budu u pubertetu, ako mi tada kaže, evo moja, nitko će da izlazi, evo mirna, dobra, onda ću tek da budem ljubomorna. Javit ću ti. Znam, bit ćemo mi u kontaktu stalno. Marijano, naša draga, hoćeš li u kuhinju? Ne znam da li ti u posljednje vrijeme fali kuhinje ili ne. Pa ne fali mi, iskreno ti kažem, nisam nekad nešto mnogo ni borila u kuhinji da bi mi sad falila. Ali volim tako da sad naš Instagram i svašta nešto i naletiš neki tako dobar recept. Prošli put sam kod tebe spremala onaj kremisu neki ili tako bi... Jeste. Znaš koliko je ljudi mene posle toga zvalo ili pisalo na Instagramu i kaže pravili smo ovo, kako je dobro. Ali stvarno je, prvo što se mnogo brzo pravi, a preukusno je, a ovo je nešto sa borovnicama voćno, ali je isto fenomenalno i mnogo se brzo pravi. I mnogo je lepo i jedva čekam da vam to pokažem. Ajde! Ajde, Marijano, naša. Pošto se radi rukama, samo ću da operem ruke. Baži, ako već nisi, mada vidim da si već bila ti tu pred. Dakle, hrskava pita sa borovnicama, baj. Marijana, kako se prezivaš ti? Mičić. Ama, znam. Što si mi to pitala? Pa nego kao, da li imaš neko novo prezime? Pa to se pita, si se udala? Aha. Nisam. Nisi. Ali ja kažem, ja sam kao da sam udata, mislim, samo nemam papir da to dokažem, ali mi stvarno kao da živimo u braku, mi smo zajedno 10 godina. Kao da živimo zajedno. Pa ne, kao da ne živimo zajedno. Znam. Ali nisam se udala. Vi ste 10 godina zajedno? Da. Nisam znala tako dugo? Pa ne, sad će, evo, 9,5 tačno. Tako da, glupo mi je da promenim prezime, to stalno ponavljam, zato što malo mi
mi glupo da bude Marijana Marijanović, jer se Miloš preziva Marijanović. Jao, Marijana Marijanović, stvarno. Da, da, da. Pa ako može Ivan Ivanović, može ti Marijana Marijanović, što te briga. Ma dobro, to on sad čovjek dobio od rođenja, ali ja sad baš to kao idem da to uradim. Ispalo bi udala se za njega da bi bilo kao fora. Da bi ja kao da, Marijana Marijanović. Da. Dobro mi je i ovako. Ma ne, tu stvari ne menja ništa mnogo. Tako je, tako je. E, na Bepću tamo koliko sad ima? Ja, što mi iznenadi da tako slikam. Pa 9,5 mjeseci. Tu sam, znači, sada kakva sam. Liči na tatu, svi kažu, ali mi kažu da se to menja i ja kažem, pa dobro da liči na tatu, ali kažu da se menja, hvala Bogu, tako da se ja sačekam dan da se dete, da se probudim i da kao liči na mene. Ne bi da te razočaram, ništa se to ne menja. Jo, Nataša, pa ti mi ništa, nisi nešto brzadovno, sam ti lepo rekla. Ja sam ti realna. Da ti misliš da neko je kao klažu, tako bit će super. Ne, ako ti sad spava, brate, spavaće i sutra, to ti je sreća. A ako ti sad liči na muža, a što bi sutra ličila na te? Pa zato što kažu da se to menja. Pa moji se nisu promenili od početka. Pa možda su mali, još uvek. Pa ako računaš da ovaj što ima 12 godina da je mali, okej? Ali veruj mi, znaš ti da je meni Irina, naša koleginica Irina, Vukotić, ja menjala prezime, nemoj sad da kažem. Pogrešno. Ona je meni skoro pisala, njena ćerka je starija čak i od tvog sina, kaže, pogledaj sad sliku. Na ceo živo dete, devojčica ličila na oca. Ona meni sad liči na Irinu. Kad pogledaš tako neku sliku, kaže tako da nemoj da gubiš nadu. Kad god, nema veze. Za 15 godina, za 15 godina, ja se probudim, kažem, ovo dete liči na mene. Hajde, nekak mi bude. E, sve je u stvari ovo draž i majčinstva i svega ostalo. A i u percepciji ima dosta toga. Znaš, neke oči vide ovo, neke vide ovako, tako da... Ima mnogo percepcija. Ali ima i onome kad pogledaš svoju sliku iz detinjstva, pa pogledaš sad dete, pa... Tu liči na mene. Pa što hoćeš onda ko ti rekao da liči na muža? Pa da ne liči samo na slici, da liči ovako. Rijana, pravi to. Okej, kao ne više pričaš. Ja ću vam danas napraviti, znači, fenomenalnu pitu, hrskavu pitu sa borovnicama koja je prelaka da se napravi. Jeste da ima 4 faze, ali tu su samo 4 faze. Jeste da ima 50 sastojaka i 15 faza, ali... Ne, to su manje više sve isti sastojci, samo su raspodeljeni. Znači, prva faza, naravno, kao i za sve ovaj... Mleveni keks, tu imamo 300 grama, imamo 100 grama istopljenog putera, 50 grama šećera i jednu kašičicu cimeta. Cimeta. To vam je prva faza. I ajmo odmah to da uradimo, zato što ćemo ovu prvu fazu da stavimo naravno u ovaj plek i da stavimo u rernu. Dobro. To će da se malo peče. Znači 50 grama šećera. 50 grama šećera, 300 grama keksa, jedna kašica. E, uključila si rernu. Vidi ti, Marijana. Sam sve pripremila, sam domaćica. Jesi domaćica više nego što si bila pre? Da, da, da. Jesi? Da. Jer budeš gledala kod kuće snimak i vidiš kao, vidi, prevrnula je oči. Baš to. Što ti više fali? Serije, filmovi, televizija, emisije? Sada trenutno televizija. Televizija, jel? Znaš šta, tako se potrafilo da sam poslednjih godina radila dosta serija. Stvarno sam išla iz projekta u projekta što se tiče toga. Baš puno. Da, i trudna sam radila do 5. meseca. Tamo nisam nikom rekla, nisu ni znali. Samo sam se skidala pred kostimografom jedinim. Koji je znao? Nije znao. Pa kako nije znao? Pa nije, znaš šta, on je meni jednom, ja sam ju rekla, ne bojiš, ja sam se malo ugojila. A on me ovako gleda i kaže, pa dobro sam u stomaku. Ali ja ne znam da li on provalio. Što su ti muškarci? Ili nije hteo da mi kaže, u svakom slučaju kostime koje sam ja nosila ono s početka i više ni u jedan nisam mogla da uđem. Da uđeš. Ni u jedan. I on kaže, pa šta ću? Rekao, pa ništa, ostavi mi tu malo otvoreno, daj mi nešto šire, ja ću da sednem i neću se to videti. I tako sam ti ja snimala, znaš, nisam nikom htela da kažem, baš onako dugo, dugo. Dobro, fora, znači ako si ti u 5. mesto mogla, ti sam nisi mnogo ni ugojila do kraja, ali tako? Pa 17 kila. Mislim, nije to nešto, pa nije bilo strašno. Pa nije ni mrvicu. Pa nije, ne. Pa ja sam 20 skoro. Pa tu sam. Da, dobro. Ali dobra si sada. Dobra bi bila i onako. Imam 2 kile viška. U odnosu na pretrudnoće. Da, već dugo imam 2. Brzo sam sve to skinula. Sama od sebe ili si radila nešto? Ne, samo od sebe. Da. Da. Mislim, stvarno, samo od sebe imala sam neka noću znojenja.
ja se probudim voda i samo kilogrami su, majke mi, ja ne znam šta... Od čega? Ne znam, ni od čega. Sanjala nešto? Ne, ništa. Babica mi rekla da je to sigurno od donje. Sam bukvalno za dve nedelje smršala 14 kilo. A, ozbiljno? Na prve dve nedelje. Znaš ona patronaža što dolazi svaki dan? Kako to? Ti si prve nedelje 14, a ja prvih mesec dana ubila se trudeći se ništa. Ne znam, eto tako se desilo. Žena je dolazila svaki dan i bukvalno posle 10. dana mi je rekla, juo, što ste smršali. Ja sam se uvijek, ako mi vrlo se toga uplašila, reku, zašto, šta mi je? Evo je, ja vam ga, eto, to je to. Znači, od svega se plaši. Jesi. Ali nevjerovatno kada u realnim životnim situacijama, kad su problemi pravi, ona tu je normalna. Pa verovatno. Da. E, evo te ovde. Jaj. Što je? Jeste, viš tako volim stare slike da gledam. Pa normalno. Kad si bila, mislim, baš plava. Jeste, planiram da se vratim u plavu. Jel? Planiraš? Malo mi nedostaje, ma mislim da mi lepše stoji plavo. Što ti misliš? Ajde, ti si iskrena, kaži mi. Ti si iskrena. Aj sad. Aj dok ti porazmišljaš da stavim ja ovo u rernu. Stavi, ajde. Plava, da. Vi kažete plava? Plavo. Mislim, ja isto vidim, nisam ja ćorava, nego o čemu se radi. Mlađe? A meni je obrnuto. Ne, Nataša. Znaš zašto? Ovde mi deluješ, lepo ti stoji, ili bolje da ćutim? Ne, znaš šta je fora? Ja vidim da je meni bolje plavo i davno bi ja bila plava, nego sam samo htela malo da oporavim kosu. Ovde si lepa, ali ovako si ti. Ne znam kako bi ti rekla. Pa dobro, nisi ti jedina koja to kaže. Nekako uklapaš se i sa tenom, i sa karakteru, sa svim. Plavušice su malo nje. Ti nisi nje, ne znam kako ti rekla. Pa to ti kažem. Mislim, vidite, plavuše, vas volim puno. Moram da se vadim čuti. Ne, pa šta, šalimo se. Ma naravno. Samo da kažem, da ne zaboravimo ovo što smo stavili. 7-8 minuta, neka bude da se to lepo, a dok mi ovo pripremimo. Dobro. A kosu ću malo samo da postavim. Neću da bude skroz plavo, nego koji pramenčić. Ajde, kaj bude. E, dobro. Šta smo mi žene, u stvari? Hoćeš drugi sloj. Hoću drugi sloj, ajde. Ovo se zove beli sloj i to je znači drugi sloj. Dobro. Tu vam ide vrlo prosto. 340 grama krem sira, 100 grama šećera, jedna kašika brašna, jedno jaje i dve, ovde smo mi sad stavili dve kesice vanil šećera, a možete staviti i dve kašičice ekstrata od vanile. Mislim, potpuno... On je tečni, da, tako ko hoće. Tako je, šta imate, šta vam volite, šta vam je lakše. E, kad si nam slala recept, pošto ovo baš Marijanin recept, pisala je sad, ne znam da kažem koji sir, ali on ima malo slankastog nečeg u sebi. Ne smeta? Krem sir. Ono koji si napisala u receptu. Ne, ja sam taj koji piše, taj sam i stavila. Ja uvek stavljam, držim se tačno recepta, zato i volim kolače, su vrlo precizni. Da, ali ne smetate što je malo slankastaj sir? Neće, ni tebi smetati kad probaš. Ne, veruj mi. Dobro, to je inače sir koji jako volim, ali onako u slanu da jedem. Ne, da, znam, ti si očekivala vratno da ide onaj što ide obično u čizeve ili tako nešto. Ne, baš piše ovaj, baš smo stavili ovaj. Dobro. Ne znam zašto je to tako. Ali tako. Tako je. I jedno jaje. I jedno jaje. Ovaj... I sad, ovo tu što se... Miljana Brusić. Ovo što se peče, to ćeš da izvadiš pa da staviš ovo? Da, za jedno 7 minuta i sad samo bukvalno ređemo. Drugi sloj, treći sloj, četvrti sloj. I na kraju pečemo i to ti je to. Sve vreme pečeš? Ne. Kad sve poređemo, onda idemo... Ovo ćemo izvaditi za 7-8 minuta. Dobro. I onda ćemo sve poređati i onda na kraju vratimo i pečemo 40 minuta. Ne moraš svaki sloj kad dodaješ... A ne. Jao, Nataša, ovo mi se malo... Šta se malo? Pa vidiš. Šta mu fali? Aha. Pa vidiš. Dobro je sve. Je li dobro? Kako nije dobro? Dobro, ja kući ne radim ovako. Ali mikserom radiš u kući. Pa logično, da. Ali dobro, može ovako. Što bi ručnu kad ne mora. Vidi, dobro je. Evo. E, ti kaži kad vadim. Pa nije još prošlo, mislim, 7-8 minuta. Što kažete vi? Nije, dobro. Ali mi ćemo taman da napravimo treći i četvrti. Da. Dobro. Evo ga. Znači, drugi sloj gotov. Drugi je gotov. E, za treći sloj nam treba ovako borovnice, jedno 300-400 grama. Treba nam sok od limuna, odokativno. Treba nam brašno. Ja sad ne znam gde mi ovde pišu ovi... Evo tu. Šta piše tamo? Šta piše? Treći sloj. Treći sloj, čekaj. Sloj od borovnica, taj, 200 grama borovnica, 50 grama šećera, kašika brašna, kašika gustina, sok od limuna. Eto, kašika gustina, šećer, brašno. Prvo ćemo staviti jednu činijicu ove borovnice i polićemo ih sokom od limuna. O, to je super kombinacija. Da. I sad dobro, ja ću koristiti ruke koje sam sad baš i oprala. I onda ćemo to da uvaljamo, znači imamo gustin.
Izvolite. Kašika gustine, kašika brašna i šećer. I 50 grama šećera smo rekli. I kašika gustina. I to je drugi sloj. To je treći sloj. Aha, ovo je drugi sloj. Da. Ono je prvi, ovo je drugi, treći. I sad... Ne da se omesti, jer precizno je. Ne. Inače, jesi štreber kada učiš tekstove? Što za televiziju, što za serije? Ili... Pa, nisam. Nisi. Zato što kad treba jesam, kad mora, ne mislim kad me neko tera, nego kad to stvarno zahteva projekat, ali što se, pogotovo što se televizije tiče, sama znaš, mislim, kao kad bi ti ja sam pitala, ti naučila ovo sve što za mene pričaš? Ovo što mi radimo. Sve nam piše tu. Da. Ovo što ti i ja, ta vrsta zabavnog programa, mislim da je mnogo važnije naša ta neka opuštenost, spontanost, da znaš šta radiš, pa znaš kao lako ćeš... Valjda znam. Pa ne, mislim, samo razgovaraš. Pravi se da znamo. Razgovaraš s ljudima. Jeste, slažem se. Da. A onda kada učiš, recimo, scenariju za serije i sve to, jel stajdeš uveč, jel te propituje muž ili ti to sve... Ne, sama. Imam tu sreću da pamtim neverovatno brzo, stvarno. Bukvalno mogu ovako da... Kolege mi se na setu stvarno čude. Desi se, na primjer, da dobijemo nekada tekstove jako kasno noću ili ujutru i onda dođemo, niko ne zna, eto, desilo se. I ja pročitam i ja sklonim i ja znam. Ne znam kako. To ti baš dar. Da. To znači da si dobro bila u školi, onda je ono istorija, geografija i ostalo. Ne znači to. Ne znači. Batalion. Ali vidiš ti šta je to? To je samo znak ako te nešto zanima. Da. Očigledno me nije zanimalo mnogo da učim. Jeste, baš to. Baš ima veze s tim šta te u životu zanima. Zato se bavite poslom koji vam leže i koji volite. I nikad nećete ići na posao. Da. Istina je. Apsolutno. Stigli smo do četvrtog sloja. Uvaljala ih je da vidite sve ovako dobro. Da, sve smo uvaljali. Stigli smo do četvrtog sloja. Ovde imamo ove pahuljice. Ovsene. Ovsene 50 grama. Imamo opet istopljen puter 60 grama. Imamo 100 grama brown šećera ovoga puta. Ovde imamo 60 grama brašna i kašičicu cimeta. Cimeta. To ćemo sve da pomešamo i to nam je četvrti sloj. To ide preko svega. Da. Ako verujete, i to je to. Super. Mislim, zanimljivo mi zvuče ovaj recept. Ne, mnogo je dobar kolač. Uvek imaš neke zanimljive ideje i dobre i... Instagram je čudo. Da, ali one koje upišeš... Pa ima na Instagramu svašta. Pa ima, da. I što valja i što ne valja. Ali ti imaš recepte koje se zapisuju, koji se zapisuju, znaš, ono, da ih imaš. Da, meni je to mnogo drago. I baš ovaj... Baš sam srećna kad, znaš, ono, podeliš nešto pa se ljudima dopadne. Jest. Da. E, sada... Možeš da izvadiš. Hoćeš ti? Hoću. E. Da se umiriše dobro. Valjda ovaj cimet i ovo sve. Da. I vrlo je prosto staviti to tu. Može jedna kašika obična. Kako da ne. Vidi, Marijano, šta sve imamo. Hvala. Ušto mirišu. E, tako ja volim da miriše kuće, znaš? I ja. Jel da? Da. Što si ti u horoskopu? Vik ti. Riba. A, poznak mi je riba. A meni je lav. Ha. Ali imamo nešto zajedno. Imamo. Da. Znači, gde živiš da menjamo? Da. E, ali nekad je to bilo slatko. Znam bi ti voljela da se ne vratiš u to vreme, ali da ga ima još uvek, znaš, preko plota, pa komšinice dodaje pa ovo, pa ono. Pa šta mi pričaš, ja bi tako voljela da živim u selu. Bi? Znaš, ono, tako mi nekad prođe kroz... Kao, živiš u selu i onda kao, ne znam, jednom nedeljno sa drugaricom samo proštaš ulicom i vratiš se. Zamisli to. To je istinska sreća. Jeste. Ne ovo landaranje po gradu, kao ne znaš gde ćeš. Kako mu je zuzara idemo. Da, grozno. Ne, tako će moja dete, ona će moći prošta jednom samo tu ispred kuće. To je što je. Zato ja sad vidim. To je baš lepo, to je baš super. Od uvek bilo, sine, vidiš kako mama govori. U stvari, da. Ne treba nigde da ideš. Je li ti to neka ideja stvarno? Ne, šalim se. Za nju nije mi ideja, za nju ne kradi što hoće. Ja znam da tu pomoći nema, znam po sebi. Sve što hoćeš, to hoćeš da... Na kraju. Da uradiš, dok sama se ne opametiš. Jest. Tako će da bude. Ali za mamu je to ideja. Jel jeste? Da se prošetam po selskoj ulici i ide kući. Da. E, pa vidi. Evo, drugi sloj, gotov. Ma pogledajte ih sada tamo, gde ste ovo bili? Ja, bre, sad smo bili i vodili babanu na more. A bila je na moru? Tri puta, ako mi veruješ. Tri puta je već bila na moru? U junu, u augustu. Miloš kaže, jesi ti normalna? Ja kažem, mora zbog deteta, mora zbog vazduha. Tako si smislila. Tako sam rekla, da. Ja se potpuno slažem. I sviđaju se, znaš šta, voli da se kupa, bila je dobra. Kažu, uspešno ti je letovanje. Samo da kažem, treći sloj borovnice, sad samo isto pospete gore. Kažu, uspelo je letovanje s decetom ako se nije razbolelo. I što se nije ni jednom? Ni jednom. Vidi,
ti da sad krenu da ih ređaš kad ti tako ide? Pa znaš šta, a šta ako se desi, ono kaže, u, zato s drugim si ugasila. Znaš šta? Ako mi se to desi? Svi su mi rekli, prvo dete ti je skroz različito od drugog i po kraju, ja sam mislila da će dobiti drugog mirnog i drugi je aktivan, još aktivniji nego prvi, ne znam šta bi ti rekla. Da. Može ti se podesiti da imaš opet tako. Pa možda. Pa eto, to ti želim. Pa evo sad ću, ajde ovo, samo da završim ovaj kolač. Evo sad ću. Samo završim kolač i... I sad ću da. I sad ide ovaj poslednji sloj. Ide ovaj poslednji sloj. Evo vidiš, i to je Nataša gotovo. Gotovo. I sad kad to proba tvoja publika i ja i ti. Hvala ti što si nas ubacila. Može da budeš plavuša. Evo ga. Pazi, samo ovo je vruće. Evo ja ću. Znači, kad smo sve to izređali, vraćamo na 180, jedno 40-ak minuta i to je to. I to je to. Dobro, 40 nije baš malo. Pa nije, mora da se to lepo ispeče. Dobro, znači 40 minuta... Mislim da i oni pečeni cheesecake koji njih često pravim, je isto jedan super recept, isto oko 40-ak minuta, ako se dobro sećam. Se pečem? Da. Da. Mora. Nakon 40 minuta, ako ste mislili da nemamo... Marijana ima jer je mesila je celu noć, pošto beba spava. Da. Pa kao radi noću, radi dok ne radi nešto. Nešto radi. Samo ne znam gde ti je. Aha, joj, zaboravila sam... U frižderu? Vi videli? A oni su videli, oni sve znaju, evo ga. Ja ne znam. Oni pratite, vidim ja da pratite. Čemo ovde? Može. Imamo ovo, Nataša. A ti si sve to spremila. Ja sam sve spremila jer nakon šta smo radili 40 minuta, osim što smo se pripremali. Tačno, da. Ovo možete jesti i toplo, i sutradan hladno, i sa sladoledom, i bez... Ja, na primjer, nikad nisam jela sa sladoledom, zašto je stvarno toliko bilo ukusno da mi nije trebao... Niti bio potreban. Tako je. Ali kad je onako vruće, možda onda to bi išlo, u stvari. Pa ide, ali ne moraš. Ne moraš. Ali možeš, izvoli. Ja predlažem da ti poneseš. Aha, mogu. Da izabereš. Ko želi? Nataša, kako izaberem ko me daš? Teško, zato sam tebe poslala, iskreno. Uvalila sam ti kosku. Sviž, evo, pružila žena ruku, ja dala. Ti dala, ko dobro bio. Tako je. Aj, jedno parče za nas dve, sad ću da nesem još jednu vinjušku da probamo. I nožić. I nožić. Kakva si sa slatkim inače i sa hranom jelo? Znaš da, do trudnoće nikad nisam volela jela, a od kad sam zatrudnila, zapravo od kad sam se porodila, nije prošao dan da nisam pojela nešto slatko. Ne znam šta se... To je valja normalno. Nešto se promenilo. A pre toga nisi svaki dan jela slatko? Nikada. Nisam bila ljubitelj slatkiša uopšte. Ne znam šta mi se desilo. E, jel ti se inače nešto promenilo? Dobro, kosa ti nije, jaka ti je, daj me je opala pola kose. Opadalo mi je negde tamo posle petog, šestog meseca nakon porođaja, strašno. I meni, da. Miloš je dolađe i govori mi, nešto ti nije u redu. Rekao, zašto mi ti videla? Rekao, to je normalno. Kako znaš? Rekao, pa Bože, kako znam. Sivi, on se strašno plaća. Kaže, molim te, briši to sve, ne mogu to da gledam. I se bojim. Njemu se promenilo nešto. On je postao plašim, strašno. U glavi, ja? Da. To je briga, to ti je tako. Ili prešao s tebe na njega. Tako je. Nešto se desilo. Ajde ti, izvoli. Ko je probao, može da kaže šta mislim? Mislimo da je fantastično, zaista je odlično. E, hvala vam. Hvala. Nešta, kolač je odličan. Prvo mi se sviđa što nije presladak. Nije. Stvarno, to mi je pod broj jedan. Onda mi se sviđa kombinacija unutra ovog krema i borovnica. Perfektno. Ali nije slano? Ne, nije uopšte slano. Eto. Upravo si. Niš mi sad nije palo na pamet. Mi te je lagala nikada. Nikada. Kao ni ti mene za boju kosti. Da, i ostalo sam. Borovnice se nisu rastročkali i to mi se sviđa. Zato si ih valjno valjala u ono sve. Da. I ovo gore, pospite zato što je tako krckavije. Odličan kolač. Upišite. Ajde sada, pred kraj imamo još nešto. Ovako, ovdje je odbrojavanje. Tako da ti možeš da staneš i ovde, a ja ću ovde. Okej. To strašni sud sada, ovako. Dobro. Imaš 5 sekundi da odgovoriš na svako pitanje. Dobro. Dobro se koncentriš i već si shvatila, ovde mora iskreno. Da, to mi je jasno. Okej. Znači, jesmo spremni? Ovako. Prvo, 3 beskorisne stvari koje imaš u svojoj kući.
Imam mnogo više od tri beskorisne stvari i to sam rekla, više nikad neću da natrpavam kuću. Šta? Šta je bilo? Pa, reci tri! Moram tačno da kažem tri! Oh, ajde ponovo. Prava žena, ali prava žena. Marijana, tri beskorisne stvari koje imaš u kući. Vidiš da se nešto promenilo od kad sam se porodila. Ja sam zaglupila. Uštimo do nule i ne kaže ništa. Dobro, prelazimo na sledeće. Ajde probamo sa sledećim pitanjem. Ajmo sa sledećim, da probamo. Pa da, dakle da probamo i što će desiti. Da znaš, čim kažem pitanje, krenu ti odbevanje. Ok, razumela sam. Da. Tri loše navike tvoje. Pušim. Nemam više loših navika. Oh! Možemo dalje. Tri jela koja najčešće kuvaš. Grašak, pastu koju god i faširane. Dobro. E, to se, domaćica. To je stiglo u 5 sekundi. Dobro si, dobro si. Ja sam dobro. Jesi. Tri stvari koje ne opraštaš. Kome? Bilo kome. Ne opraštam kada je neko bahat, kada laže i kada misli da mu verujem zapravo i kada je nevaspitan. A kad tako naletiš na ulici na takve ljude, kako se s tim... Ranije sam jako bila, da, i ja bih se svađala, ja bih svašta, ali onda nekako sam vremenom naučila da bolje da budem mirna. Ali to me nervira. Znaš, nervira me kad ne mogu da odreagujem. Volela bih da mogu. Sve da idem tako i da ispravljam po ulicama, sve što mogu. Ćemo ti ja zajedno? Da. Znaš ti, na primer... Ja sam se šalila na Twitteru, skoro kao napisala, ni skoro, davno, ne znam kao bio mi je Twitter, ne znam da li sam vam pričala da inače volontiram u slobodno vreme, prevodim bake i deke preko ulice. Zato što... Zaista to radiš? Pa neće niko da im stane. Neće da im stanu ljudi. Divno. Oni stoje... I oni se plaše, ja to razumem. Znaš, velika, na primjer, ulica, pešački prelaz, ne smeju da krenu. Nisu oni ti ili ja, pa ko ja krećem. Jeste, ja izlazim ovako, pa neka me... Miloš kaže, neko će te udariti. Rekam, ma nek me udari. Ali oni ne. I onda ja tako stanem i ne mogu da verujem da niko neće da stane. I onda ja zakoračim i kažem, ajdete sa mnom. I onda oni ljudi idu. I meni srce puno, ali ovaj... Bravo, je pravi primjer što... Kako može svako od nas da uradi nešto u stvari. Da, to onda, na primjer, volim isto da pomognem i svim. Često vidim da tu po kraju i, na primjer, imam starije komšije koji ne mogu ni da nose. Ja mogu, ja sam jaka, mogu da ponesem. Ne deluješ tamen, ali jesi ja. Jesam, da nosim bebanu sa sve ovako kolicima, ovako i u stepenice, pošto liftom ne idem nigde, pa bojim se. Naravno, to je ono što vam kažem. Znači, Marijana vam uhvati, boji se lifta, ali pod jednu mišku uhvati bebu i kolice, po drugu muža i ide. I nosi na desna, koju hođeš s brat. Tako da volim i da ponesem komšijama, da po... Stvarno bi ja kad bi mogla tako da idem i da pomažem i to najviše volila, ali ne mogu baš da to da radim 24/7. Ali... Nešto meni želje jednog dana, kad ne bude morala da sarađujem, da samo bavim humanitarnom redu, sam im okolo da pomažem. Hoćeš? Je. Da, kad budemo mogle. Da, da. Kad postanemo milionerke, znaš kao više ne moramo ništa raditi. Ne, onda idem gdje. Moram da postanemo milionerke, da možemo da pomažemo ljudi. Ali stvarno, jel ti ispunjavate nekog izutra? Kako ne? Ajmo dalje. Ali ovo je bilo 5 sekundi. Ja sam misla ti zaboravila na pitanje kao gotovo ide. Nisam. Tri pesme uz koje zaplačeš. Pa to znam, sigurno ti neću odgovoriti u 5 sekundi, pošto ne mogu da se setim ni za 5 minuta. Znači, do sada jedino što je odgovorila u 5 sekundi, to je bilo ono za bahatost i šta kuva kod kuće. I šta to govori o meni? To sam htjela da kažem, baš to, da, da. Kakav provod, čega je šta ti... Jeste. Ne znam, ja ne izlazim, ja se ne provodim, ja samo sedim kući i kuvam. I zavodiš red po komšilu. Da! Da, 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 da! Kad vidite Marijanu preko penđera, samo bolje pazite što radite. Pustite to. Tri osobe koje te uvek razvesele. Bebana, Sergej i Aleksa. To su mi kod braka. Da, da, da. Eto, treća stvar koju odmah odgovorila.
tri mesta koja bi želela ponovo da posetiš? Madrid, Los Angeles i... Prošlo 5 sekundi, ja? Jeste. Pip. Ovo mi je sigurno, ovo baš želim da idem ponovo, zato što su jako, ovo, baš utisak ovaj, ostavili. Lep, lep, jako da. A ovaj, pa dobro, šta, ne moram tri, ajde. Ne mora. I tri stvari zbog kojih započinješ svađu. Zbog sitnica, nebitnih stvari, zbog gluposti. Iskreno, fair. E, Marijana, uželjali smo... Da li, sad ti kažem, moj minuti ti sad rekao, evo ti. Ti kuvaš, zavodiš red po komšiluku i svađaš da ti rasteš u jednu gadnu babu. A ne, ja baš mislim... U stvari, onda može i ja rastem u gadnu babu. Ali nema veze što nas briga, nam je lepo. Bićemo dve gadne babe. Da. Šta nas briga? Mislim, bit ćemo... Lepuškaste možda. Slatke. Dobro držeće. Šarmantne. Šarmantne. Marijana Mićić. Vrati nam se što pre. U kom god obluku želiš. Može, da. Hvala ti puno. Bilo mi je kao uvod mnogo lepo. I ja se nadam da se vidimo uskoro. I ljubi nam Babyronu za sve nas. Muzika.